I poslala sam u nedelje, evo. Dobro, mlada si žena, najdi nekad pravi neko i rodit ćeš, imaš dete, jedno bar, hvala Bogu, život, zdravo, pravo. Može bolje danas ovako nego da ti za 3 dana se to desilo, pa još gore bi Da. ti bilo miljana. Mm. Gore bi ti bilo da si izgubila za 3 dana, razumeš? Kaže, ovo nije dobro, kaže, niti se dobro vidi. Nek Bog oprosti, nije ni zaslužio dete. Neki ljudi stvarno ne zaslužuju, nek Bog oprosti, ali neki ljudi zaslužuju. Neki žele, ne mogu da imaju, Da. a zaslužuju. Pa to je grijat od pa to je greh od Boga. Da kaže, hvala Bogu, i on, šta, i on luta tamo vamo, ništa, nije on nešto. Da kaže opet na kraju krajeva. Još mama ponizi zove ga, moli da dođe, da se dogovorimo, kaže, platit ću ti taksi. Otići ću do Western Union, ako neću da te dovezu, u prvi taksi uđi. Baš koliko god da se dogovorite o svemu 2 sata, da popričate, da donesete zajedno odluku, jer meni je trebao on. Roditelji su me podržali, mama i tata, za ne poverovati. Ma da nije te li podržite da došao nam tu, samo da je došao. Da razumeš čin, sredčavanje. Ja stvarno ne znam, da li takav čovjek sutra može se pojaviti na televizoru? Na primjer, da dođe. Šta da onda? Da to nema stider, bre, ni srama, bre, jebate. Ma vidim ja, da, ovde nema. Šta ti je, bre, čovječe? Nema. Nula empatije, vrati. Ja kažem, ko će da čuva bebu, kaže, pa majka. Ja kažem, čija majka, ja mislim moja majka. Kaže, pa ti, ja kažem, gde ćeš ti da budeš u svemu tome? Kaže, pa ne znam ja. To gleda samo svoju guzicu, bre, kapiraš? Ja, Bože, a znaš šta? Ja kažem, šta ti meni garantuješ? Kaže, a šta ti meni garantuješ? Za šta? A šta ti njemu ima da garantuješ? Šta treba da garantuješ? Šta da mu garantuješ? Financije? Ima se ovdje tebi. Da. On nije ni za što. Tu ti ona njemu stavlja. Ali za ne poverovati. I mama i tata podržali, ti ona i ja nam svi. Pa gledali ste juče, znaš, videli se, ostali su i oni da ćeš iskreno nošati. I majka kaže, ja sam tomu na kretažu, ne idem. Ako se budeš odlučila za to. Znaš koliko mi je majka plakala? Ja, da Marija, ja obožavam njenu kevu. U pizdi ona i sve uvek u njoj bila. Tata popio lek za smirenje i jedno je došla tamo. Imali udec kad se vraćali iz Beograda kad su me vodili u Narodni front. Kuće izleti, a kamion i auto. I oni pregaze psa da bi preživali, ne bi... Razumeš? I polome se sva kola, okrenuli se na obačke, katastrofa, jedno preživali. Niko mi to nije rekao. Gde da ti kažu u tom stanju? Svi su danas, cela kuća. I mama popila benzedino 10 i tata. I sestre koja nikad u životu leki za smirenje nisu popila. Jebote, njihova si jebote, gledaju te u... I znaš što je najgore, taj čovek, na kraju se stvarno, evo kad ja pogledam, koliko je teška bila trudnoća i sve, stvarno mi najbolje u životu što sam uradila što imam dete. To mi najbolje je nešto što sam uradila, što mi se desilo. I ne sutam te muškarce, evo koliko ima ih godina, mislim, i šta je se tu je bio i tako. A jel vidiš te šta sve stres može? Da vam bude srećan čovječe, da mu se pružila prilika, kao što da ima dete. A jel vidiš da sve stres može da donese? Jel vidiš ti to? Pa da, stres je najgori neprijatelj. I onda posle kad ja komentarišem Terezu i Sofiju, mene krive, razumeš, ja sam ovako najgora. Ti si realna. Ti si najrealnija i najspremnija da kažeš istinu. Bez dlaki na jeziku, tako da... Bez uvijanja. Bez uvijanja. Ja uvijam, i evo sad će lekovi opet da počnu da deluju, ljudi će da pomisle da sam luda, ja ću da se smijem. Ne, žela, boli ti kure šta ne misli, ti pametni, evo pola kuće, 90% ljudi ovdje. Sve što kažeš na mene svaka ti ko Njegoševa, nemoj uopšte da ti za njih doktor. To što si ti emotivnija i labilnija, to je tvoja emocija, to je tvoje dobro. Šta sad, niko nije savršen. I mama mi je reka, budem li još jedan pozvala posle ovoga. Vodi me u bolnicu, ostavlja me na lečenje, a onda će da se obesi. Realno, dobro ti kaže. Koliko god curova dobro, kaže ti. Kaže, budem li te videla sa njim, budem li te videla da ga pozoveš, ti ne znaš koliko je moja mama je kukala po centrove, tako isto kukala majka.